Ja sam izgleda zalutao, masno. Ništa. Otkud vi ovdje pričate? Gde sam ja odošao? Pirot. Dobro, ja sam da sam došao u Pirot, tu imam reka jedna na koju ja dolazim. Ali, gde sam tu? Pirot. Maturu školu sam dao u školu. Malo sam zbunjen, moram da vam priznam, desilo mi se nešto strašno. Ne mogu da dođem k sebi. Ovo, a šta radite mi se dao u školu? Da više dao. Da. A ja nikad nisam gledao predstavu. A kako se to gleda predstava? Ček. Znači, ako sam dobro razumio, lepo se. Pažljivo se. Još pažljivije. I na kraju. Od vas. A škola se zove? Sedmica! Maš lepo ime i da pazite na ime škola. Nego znate šta, imam jedan strašan problem. I zato sam ovako zbunjen uleteo ovde među vas, a vi čekate predstavu. Hoćete li meni nešto da pomognete pa ja da idem dalje, ali možete? Da, možete! Pazite sada. Došao sam ovde u Pirot, to znam, a ovde na reci Mišavi, i gore na ovoj, kako se zove, Visočici i ovo malo Mišava, Temska i sve to. Ovo, došli sam da pecam. Znate šta mi se desilo? Šta? Znači da vam kažem, nešto strašno. Pecam, stavim mamac, upecam. Papire. Upecam. Vidi, šta je ovo? Vaše. Gledaj. Vidi. I ovu kesu što učeno sam dolo i to sam upecao, isto, samo da znaš. A nije to smešno. To je žalosno. Bravo, mladiću, to je žalosno, tako je. Šta će, ja ne znam otkud on po rekama, po jezerima. Kakvi su to ljudi? Loši ljudi! Pa šta nam rade s prirodom? Pa to su onda ovi zagađivači. I šta da se radi sad s ovim? Čekaj pa, stani. Jel može ovo lepo da se skupi pa nešto da napravimo tomu? Stani. Evo ova devojka će da mi kaže. Šta da se radi? Senecik. Šta to znači? Čekaj, znači od ovog što nam zagađuju sve živo, ovo može nešto da se iskoriste, da se napravi nešto novo. Molim vas, ljudi, pa dajte ovdje svi da uspredno učešće u tome, jer ovo više nije nešto ne liče. Nit možemo lepo da... Nit možemo da... A o hrani da ne pričam. Znači ja onda skupim sada pa na reciklažu? Da. Kao, a vi ste zla. Vi tu školu učite svoj dan? Da. Ja, svaka čak. Učiteljice su stvarno... E, ali imam sad drugi problem. A evo sad ću da vam kažem. I sad dok sam ja ovaj stavio ove razne mamce na moje udice i izvlačio razne limenke, flaše, plastične kese, ja nema više mamci, ne znaš šta da radim. Kupi! Najviše sam imao ove tape liste. Hoćete vi meni pomogati? Da! Liste zlati. Aj svi koji imaju gliste, brzo neka dignu ruku i nek drže tako. Drži. Šš, kako smo rekli? Opasna, stomačna, zarazna, bolest. A dobija
žutice kao što su te gliste, ili ona žuka. Žutica! Ne, žuti, ili ona žuka. Žuga, ove bakterije. I ona... Žutke! Moraju u svakoj zgodnoj prilici dobro da se... Čime sa... tamo u 19. veku. Pre i posle jela treba ruke... Prati! Nemoj da te na to... Obomirati! Srljavim! Ukama! Zagrati se! Jelo! Pase! Zagrati se! Jelo! Molim, zgodimo, ovo ste imati stalo da se ruke stalo. Ište, ja sad da nakvatam ove gliste, vi... Pecam ribe. Kako ribe? Ne, tražim gliste, posle ću da pecam ribe. Šta pričaš ti? Neću ti ovdje da pecaš nikad ribe. Peđa, reci ti njemu šta mi ovdje radimo? Šta radite? Mi ćemo ovdje da se igramo predstavice. Tačno, mi se ovdje igramo predstavice. Vi se igrate da. Kako predstavice? Predstavica nema šale za mene, ti za male. E, i ja ću da se igram. E, nećeš. Ali ti ovdje da se igrati. Zato nisi dobar s nego. Pa kad koncentram samo ti samo izmišljaš neke gluposti i kvariš igru i neću s tobom da se igram. Daj, kako možeš tako da kažeš? Izmišljaš. Ne izmišljaš. Neću s tobom da se igram. Ja molim vas, pa dajte ja malo, neću ništa loše. Jel može ovaj Stevo da se malo? Da! Ali samo da obeća da će biti dobar. Da! Obećamo. Šta reći? Šta reći? Što prstevo? Dobar, kako ću da ti Peđa, šta će Peđa da radi? Pa vidiš da ima gitaru, Peđa nam svira. Ja što tamo moraš? Ajde. Zdravo, drugari. Zdravo. Kažite mi, jel volite vi životinje? Zdravo. Peđa, pao! To je sam Stevo. Čekaj, što ja volim životinje. Obožavam. Ja sam veliki ljubitelj životinje. Kakvi životinje? Raznih. Dobro, kaži nam koje životinje ti najviše voliš. Najviše? Da budem iskren, ja najviše volim pečene životinje. Ja, evo, kako sam rekla ja da kako sam pečene životinje? Čekaj, stari, šta je znači? Jel vi ne volite pečene životinje? Ne! Ali kako znam da imitiram životinje? Znaš da imitiraš? I ja. U, ne znaš što. Ja ti ne verujem. Ti ne veruješ? Ne. Molim vas, jeste čuli što je rekla? Ne verujem da znaš da imitiraš životinje. Ovako ću. Sad ćemo napravimo kviz. Kviz. Vas dvoje pitajte. Ja ću da odgovaram. Da. A drugari vi brojite poene, jer laži. Ajde, može me interesu. Ajde, da može. Hvali nešto. Ajde, može. Ajde, ne broj jedan. Ajde. Ajde. Kako kaže Marca? Dobro, to je lako. Ajde ti se da nešto drugo veđa. Kako kaže kuca? Mala. A veli kako je to... Stvarno lako. To je mnogo lako. Veđa, pitaj ga nešto drugo što je teško da se imitira. Kako kaže malo žuto pile? To, malo žuto pile. A peto? Znaš kako kaže koka kad nosi jaje? Znam. Ne znaš. Znam. Pa je teško. Šta se muvaš? Ajde preći, da se počneš. Tako. Znam, možda čuješ? Ajde. Čekaj, kako je to bilo? Nešto teško što ne zna, pa da krenemo spred.
Ajmo, ajmo, teško! Kako kaže lokomotiva? Pa to nije životinja! Nije, ali je teško. Al' znam! Ajde. Slušaj! Ajde!